tebi nije hladno. Nije. Zapravo je dosta toplo za ovo doba godine. Nešto mi nije jasno. Zašto ljudi šeću? Ikad. Gube vrijeme, mogli bi napraviti 100 drugih stvari. Bilo je hladno i tu večer kad smo se vraćali od starca. Vraćaju mi se flešavi, prevrtanje auta i farovi pred njim. Zašutiš? Jel opet serem bez veze? Vidim ti na živicu. Wow. Pa šta bi da ti kažem? Kak možeš biti tak miran? Nikad ne razmišljaš o tome da je moglo biti drugačije. Da si sporije vozio. Ali da nisi skrenuo. Mogli smo oboje poginuti, ali nismo. Živi smo. Ne. Ti si živ. A dobro, možeš to i tako gledati. Zapravo mislim u stvari da bi trebali biti sretni. Trebali bi biti sretni. Čekaj, trebali bi biti sretni. Da budem sretna što sam kripo, ha? Da budem sretna što se više nikad neću dići na svoje noge. Nikad više neću potrčat, neću pasti, neću razbit koljeno, nikad više. Gdje je tu prostor za jebenu sreću, ha? Ne kužim kako možeš biti tak miran. Kaj, razumijem da si posuđivao neke druge knjige, osim onih koje si fejko da te zanimaju kad si dolazi u knjižnicu, kužim. Furaš se na Indiju. Zen. Vjerujem ljudima koji su stalno mirni, koji ništa ne može izbaciti s takta. Koji stalno šute. Pa ne znam šta, slušam te. Razgovor pomogne. Zašto ne razumijem? Evo. Zašto ostaješ? Zašto se budiš kraj mene? Možeš se dići jedno popodne i otići. Niko ti neće zamjeriti. Ja bi otišla. Ne bi ostala. Šta će ti žena s kojom ne možeš voditi ljubav više? S kojom nećeš plesati više nikad. Nećeš imati djeca.
Ja bez tebe ne postojim. Razumiješ? Bio bi zadnja kukavica kad bi otišao. Pa i rekli smo si i u dobru i u zlu, pa uvijek mislim opet će nekako doći na dobro. To je patetično. Dok nema u životu, samo u knjigama. Ej. Onda napiši knjigu. A djecu možemo i usvojiti.